Da, sam vidio, ali to je nešto gledaš, najnoviji neki gledac. Zašto? Radi su manic, dosta minuta. Ali dobro. Ova Kesi ide kad tebi duši gotovo. A oni u stvari će igrati u tim majicama, dosta su ih igrali. Kad krećemo? Kad će? Kasno. Ide Žuković? Pa ide. Bravo, Niđo.
Naravno.
Bravo! Secco! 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 Go!
Molim? Video, večer bude se snimao utakmicu, nisi? Ne. Nisi? Dobro, proći, ajde, ćao. Nisu mi zvali uopšte ove sezone. Ćao, Vajko. Alessandra! Nek ide da obiđe neku opremu. Obiđi se napred.
Pa sam ih ovako jedan. Ne znam. To pitanje mi bolje bi bilo.
He?
Koga to? Niš? Ja. Šta je mene govorno? 4 minute. Don't look right. Nije za slabe duše. Si vidio? Nek sam ti ne gledao. Finta šut. Doni. Da li... Ako smiješ. Da li šta smiješ? Izazov. Traj. Traj sad Don't touch your legs, Chadwick. Nemoj pipati noge, Chadwick. Koliko sat? Sat? Sad će 4:20.
Kako da se smiješ? Jedan ga i padne u glavu.
Pa daj mi loptu, šta te treba u... Gdje je šansa u pičku? Onda ideš ti? Nisi se javio. Nisi se javio da će da se javio. Najbolje ostani da su trujice. Idi!
Nek ide neko opremu da vidi dalje. A samo nek proviri. Ne diraj ništa. Ništa ne diraj. Ništa ne diraj na stolu. Ti znaš da nam je ti šlimici to? Za HLS? No. I onaj file na desktopu. Ne, nego razmišljam. Pa imat ću vremena. Javi mi kad bude 5:15.
5:25. Koliko je sad? 3. A? 5:3. A nije, pa sam svi boj to. Koji minut kod tebe bio? 25.
Koliko je? Koji je? 30. 31.
pola 6 do prvi. Protiv ovog sam igrao. Košarka. Košarka. Što ti to postotak to je prošlo?
Četiri do kraja regularno. Ovo je osvoj. Biće 1-2 minuta razlika. Pa 2 mjesta pored. A? Plus minus 2 sudijska. Evo ga ovi što smo mu umerili vrijeme. Lep.
Daći naši. Ko sad? 5:25. A? Za 1 minut. 26. Kaj se vadam? Ja sam živo, Si vidio? Nisam silazio. Tako man kad se okrenuo još jednom. Ovog da nismo uveli sada je preozio. Si vidio odnesi torbu gore ako hoćeš, mislim ono, ili me čekaj. Zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, 10, Fight je da. 10 fight. 2 und 39 minut. 2 und 5. Ne, 42 je rekao. 42. 4 koma, ne može to. Pobjeđali smo, pobjeđali. Šti naš kamen?